Tačno je da je aparat za skener pokvaren. Desilo se da to 24. jula ove godine ovlašćeni serviser Beo Laser je došao, uvideo je i uradio analizu i radi se o tome da je stradala cev skenera. Cev skenera ima određen broj sati, odnosno određeni broj slajdova koji ih može da uradi i posle toga dolazi do zamora, odnosno do amortizacije. Naš skener je u periodu od 2011. kada je zahvaljujući Ministarstvu zdravlja instalirano u Pirotskoj bolnici 21.11.2011. do dana kvara uradio 6132 pregleda. To je veliki broj pacijenata koji je prošao kroz našu opštu bolnicu. Znači, opšta bolnica pokriva teritoriju četiri opštine, Pirot, Dimitrov, Babušnica i Bela Palanka. Mi smo se trudili da radimo i da ispoštujemo sve naše pacijente da dobiju što pre zakazane i planirane preglede, a jedan od pokazatelja toga je da mi nismo imali listu čekanja. Znači, svi naši bolnički pacijenti su bili pregledani u roku do 3 dana, a svi pacijenti koji su ambulantno zakazivali čekali su najduže do 3 nedelje. Što znači da je aparat korišćen maksimalno na korist i u korist pacijenata, ali je ova stvar sa slučajnosti zadesa, kako bih rekao, nije tehnička greška, nije stvar struje, nije stvar ničega, jednostavno vreme učinjeno svoje, glava istrošena, ostaje nam sad servisiranje. Za servisiranje glave skenera, odnosno nabavku nove, jer ona ne može da se servisira, potrebno je izdvojiti 12.700.000 dinara. Radi se o pozamašnoj sumi koju mi sami iz sopstvenih sredstava ne možemo pokriti, znajući kakve situacije u našoj privredi, a ranije Pirot bio poznat po privredi i svi su se utrkivali ko će pre da nam da opremu, jer su svi znali da iza opšte bolnice, odnosno tadašnjeg zdravstvenog centra, stoji Pirot kao grad i stoje pirotska preduzeća, tada je bilo konfornije, sada je mnogo teško skupiti svu tu potrebnu količinu para radi nabavke glave skenera. Mi smo ono što je u našoj mogućnosti podneli zahtev za odobrenje finansijskih sredstava za vanredno servisiranje i to smo poslali sektoru za finansiranje u zdravstvu, Ministarstvu zdravlja. Očekujemo njihovo razumevanje, njihovu pomoć u skladu sa sadašnjim mogućnostima, jer je problem što se svake budžetske godine pravi plan godinu dana unapred. Znači, mi smo za ovu godinu već planirana sredstva od strane ministarstva dobili, ali ovo je nešto što je vanredno, nešto na što mi nismo mogli ni da utičemo ni da predvidimo. Takođe, upoznajemo sve ove naše lokalne ljude i preduzetnike i privrednike i upoznaćemo i sve opštine da svi u skladu sa svojim mogućnostima skupimo snage i skupimo sredstva da pomognemo opštoj bolnici i da pomognemo našim ljudima i ljudima našeg okruga da mogu da na adekvatan, brz i kvalitetan način zadovolje svoje potrebe za snimanjima i u cilju dijagnostike i u cilju pripreme za operacije i u cilju praćenja postoperativnih tokova i praćenja hormonoterapije i ostalih terapija koje se sprovode kod malignih bolesnika. Upravo to sam želeo da vas pitam. Prosto je neophodno, nameće se, u takvom vremenu živimo, jedna široka društvena akcija. Pretpostavljam da bi sve četiri lokalne samouprave u zavisnosti od svojih mogućnosti mogle da pomognu. Tu imamo i velike fabrike od kojih se očekuje takođe pomognu, a koje su pomagale do sada. Naravno, pomenuli ste ministarstvo, jer ako zajedno ne nastupimo, skener će i dalje biti tamo, ali nećemo moći da ga koristimo. Pa ja ovog puta bi opet zahvalio Tigar Taresu, jer prošli kvar koji je trajao jedno dva meseca bio, da nije bilo njihove dobre volje i njihove društvene korporativne odgovornosti, možda skener i dalje ne bi bio popravljan, pa bi bio još veći problem. Znači, oni su kao firma izdvojili 1.300.000 dinara i nam omogućili da u roku od 3 dana, bukvalno je Tigar Tares bio brži od servisera. Znači, Tigar Tires je spremio sredstva, serviseru trebalo više vremena da dođe da uradi, popravi kvar, da donese delove koji su mu bili potrebni, za razliku od Tigar Tiresa koji je odreagovao, što bi mi rekli, za jedan sekund. E sad, možda postavljam prejako pitanje, ali koliko košta novi skener u odnosu na ovo što treba da obezbedimo da bi popravili ovo? Po knjiškom zaduženju koje mi imamo u našoj bolnici, vrednost našeg skenera trenutno je 34 miliona. Jasno vam je da ipak su to velike pare i velike cifre, da je uvek bolje promeniti samo ono što mora da se promeni, ako znamo da smo pre samo par meseci promenili mehanizam za hlađenje glave
Sada ako uspemo da skupimo i promenimo glavu, mi bi bili mirni u nekom doglednom periodu. U principu, koliko je to simpatično, znači i zvanični podatak koji nam je dao serviser. Znači, ako kupimo novu cev za skener, garancija cevi je 12 meseci. Posle 12 meseci, nezavisno od toga koliko je urađeno, šta je urađeno, mi gubimo garanciju. Koliko rekao se da skener već ne radi i pretpostavljam da je taj spisak ljudi koji čekaju da na pregled svakim danom sve duže i duže. I naravno moje sledeće pitanje je bilo šta sa njima. Mi do sada nismo imali listu čekanja, ova situacija nam nameće da ćemo morati da radimo listu čekanja. Ljudi se snalaze na sve moguće načine. Znači, hteli mi to da priznamo ili ne, jedan deo ljudi koji u mogućnosti odlazi ka Nišu, jer u Nišu ima najmanje 3 skenera u privatnoj režiji, odlaze tamo i završavaju ono što je njima potrebno u sklopu njihovih priprema za operacije, za konzilijume, za dijagnostike. Ali to košta? To košta i to košta te ljude u principu. Koliko od prilike? Skeneri, koliko ja imam informaciju, su od 4 do 6.000 dinara po organu, u zavisnosti da se radi sa kontrastom i se radi bez kontrasta. Da. Mi se trudimo i mi smo razgovarali sa Institutom za radiologiju Kliničkog centra u Nišu, sa doktorom Zlatkom Širićem, i oni imaju sličan problem koji mi, s tom razlikom što oni imaju 2 skenera, jedan ne radi. I tu se pravi jedan, znači, usko grlo. Ranije smo mi imali bolju mogućnost, pa smo mogli po 3 do 5 pacijenata da odvezemo kod njih, što je nama završavalo. A sad kome vozite pacijente? Hitno, sve što je hitno, isto kod njih. Ali oni su nam dali saglasnost za jednog pacijenta dnevno. Jer i njihove mogućnosti su takve, znači i klinički centar Niš pokriva mnogo veći teren nego što je. Imamo li informaciju koliko ljudi čeka u našem okrugu na pregled? Zadnja informacija, ono što smo imali kod nas, to je bilo nekih 70-ak ljudi. Sada se verovatno taj broj povećao. Ja sad ne znam da li ljudi dođu gore, da li se prijavljuju na odelenju, ali možemo naknadno da vam dostavimo tu informaciju i da pratimo tempo. S tim što smo sad upoznali lekare sa nekim indikacijama za skener, lično moje mišljenje je da je ipak se previše zloupotrebljava snimanje skenerom. Svi znamo skener zrači pod jedan. Pod dva, treba, znači ono šta, ako nešto očekuješ i ako time samo to potvrdiš, postavlja se pitanje prave indikacije i mislim da tu mi malo grešimo, da ipak malo trebamo da budemo selektivni i da ispoštujemo neke osnovne procedure koje smo mi malo zaboravili.